Uvaženi ministri Vlade Republike Srbije, vaše preosveštenstvo, dragi prijatelji, poštovane dame i gospodo, dobrodošli na prvu internacionalnu konferenciju mladih lidera dijaspore Beograd 2009. Pripremajući ovu prvu konferenciju mladih lidera iz dijaspore, organizatori su stvorili svojevrsnu mrežu kontakata od preko 15.000 mladića i devojaka srpske dijaspore širom sveta, koji su svako na svoj način učestvovali u organizaciji ovog, slobodno možemo reći, istorijskog okupljanja naše omladine u prestolnom Beogradu. Svaki put kada dođete, možete da vidite da Srbija nije više ona zemlja od pre jednu deceniju, da više nije onakva kakva je bila kada je većina vas ili vaših roditelja iz nje odlazila. Srbija se ubrzano menja se na bolje, a u sve prepreke na koje nailazimo, ekonomske i društvene reforme neomitno teku i više ih niko ne može zaustaviti. Radujem se što sam pozvat da vam dođem ovde na ovaj današnji dan kao episkop Srpske pravoslavne crkve, kao episkop iz Australije i Novog Zelanda, a naročito kao Srbin koji je rođen u dijaspori, Srbin koji je dete srpske dijaspore i sada to dete vas pozdravlja kao episkop Srpske pravoslavne crkve. Ako smo svesni toga, znamo onda da ne postoji nikakva razlika između nas koji živimo u dijaspori i sada vi koji živite ovde u Srbiji. Biće dodeljena priznanja 30 ispod 30 za 30 mladih ljudi koji imaju manje od 30 godina, a koji su uspeli da se u svojim oblastima nametnu kao lideri i ostvaruju zapažene poslovne rezultate. Među nama je danas jedna od nominovanih za ovo priznanje, mlada i lepa Viktorija Janačković iz Skoplja, iz susedne Makedonije. Molim Viktoriju Janačković da uzme reč. Dame i gospode, vaše pravosveštenstvo, ministri, vaše ekscelencije, poštovani učesnici konferencije mladih lidera. Od nas se danas ne očekuju odluke, ali od nas se danas traže i u budućnosti će se još više tražiti odgovori. Pogled Srbije je danas uperen u svakog od nas. Srbi se nadaju, čekaju i pitaju da li smo spremni da preuzmemo deo odgovornosti za našu zajedničku budućnost. Mi nismo ovde zato što nemamo šta da radimo ili da bi nam prošlo vreme. Svako od nas je na svoj način uspešan u poslu kojim se bavi. Mi smo već ozbiljni i uspešni ljudi. Ova generacija Srba nema vremena za neuspeh. Zato, dozvolite nam da vam svo naše znanje i ideje stavimo na raspolaganje. Naša generacija se ne plaši konkurencije. Čestite i vredne ljude poštuju i oni koji to nisu. Ova konferencija mladih lidera dijaspore i Srba u regionu samo je prvi znak našeg aktivnijeg učešća u sva društvena, ekonomska i politička dešavanja u Srbiji. Niko, ništa i nikada ne može prekinuti čarobnu nit srpske svetosavske sloge i jedinstva. Nije patetika i vi to znate. Mi žudimo za srpskim pobedama. Iz dna duše vučemo emocije za svaki uspeh naše matične države, svaki uspeh naših naučnika i pobede naših sportista. Volili bi da i vi ovde svaki naš pojedinačni uspeh doživljavate kao svoj. Ali život nije protkan samo pobedama. Delimo sa našim narodom i poraze i neuspehe, iako bi voleli da ih je što manje. Saosećamo sa patnjama našeg naroda. Posebno nas pogađa nesreća naše sabraće na Kosovu i Metohiji. Volimo ih i divimo se njihovoj istrajnosti. Poštovani učesnici konferencije, posebno nas raduje činjenica da su ljudi koji danas vode Srbiju prepoznali značaj dijaspore i Srba u regionu i zato verujemo da je ovo prekretnica i novi početak. Posebno smo zadovoljni što zakon pravi razliku između dijaspore koja obuhvata političku i ekonomsku emigraciju i Srba u regiona koji u okolnim zemljama žive kao autohtono stanovništvo. Veliki Jovan Dučić napisao je: najbolji nose svoje zlato, ne u svom džepu, nego u svom srcu, a njihovo unutrašnje sunce celoga života obasjava i pozlaćuje sve na svetu čega se dotekne njihova ruka ili misao. Mi, Srbi u Makedoniji, a i svi mi ovde, Srbiju ne nosimo u džepu,
nego duboko u svom srcu. A neka naš današnji dodir, naše prisustvo pozlati Srbiju i srpstvo. Hvala vam.